Zdravo, Uroše. Zdravo, Drvo. Kako si, Uroše? Pa ne tako dobro, ali bit ću dobro. Ja verujem da ćeš biti mnogo bolje kada ti objasnim zbog čega sam te zvao u vrt. Stvarno? Drago mi je da to čujem. Sjećaš li se zadatka koji si uspješno izvršio? Da. Sjećam se. Sjećaš li se da je tada obećana nagrada? Da. E, Uroše, vreme je da dobiješ nagradu i da je uručiš Janjušu. Joj, pa te divno. Mnogo se bolje osjećam. Nadam se da će ti se dopasti. Nadam se i ja. Drago mi je da to čujem. Prvenstveno zbog Janjuša mislim da ćemo značiti ta nagrada i da ćemo popraviti raspoloženje. Ja verujem da će ova nagrada uneti radost među vas. Joj, nadam se i ja, baš bi onako... Joj, vidi. Ovo ovdje. Aha. Ja. Zdravo, šećeru. Joj. Pa beko mi. Pa Jaško, bežiš od mene, a tek si došao. Joj, Drvo, pa meni se raspoloženje toliko popravilo, drago mi je prvenstveno i mnogo ti hvala što si mi pomogao u zadatku. Ja ne znam, srce mi kuca 300 na sat. Ovo sam radio zbog Janjuša, zato što mi je toliko pričao o ovom psu. I stvarno ti mnogo hvala. Janjuško, ovo bude kao vidio psa, ima da su oduševi. Presladak je. Tako da treba. Sada možeš da odeš i da poneseš Janjušu nagradu koju si dobio. Hoću, Drvo, mnogo ti hvala, mnogo te volim. Predivan si i hvala ti na svemu. Idem da odnesem psa Janjušu. Jaško, pa gde si ti?